svaka voda. Izvuče ga netrepno. Ej, hvala ti puno na ovom... Gospodin Šutanovac ovdje sa nama u studiju. Jel bi mogao ovo da bude... Poštovanje. Ja ću na vi. Ili na ti. Gde smo stali prošli put? I ja smo na ti sad ovdje, ako ćeš zbog auditorijuma. Ne, ne. Pa... Da budemo na vi, nije problem, da. Dobro. Jel bi ovo bio i tvoj? Da, izbor, da. Muzički izbor. Mogu bi da bude? Jedan od, da. Rock and roll kao drive. Bio sam pre neki dan na večeri Olivera Mandića, svirala neka grupa. Mhm. neke 80-te, tako da sam ja zaglavljen u tom nekom ranijem... Niste usamljeni. Pop, da. Da, ne, ali dobro, dobra muzika, uvijek je dobra muzika, tako da je ovo... Da. Evo, pa počeli smo o tome i pričali i o porodici i tako dalje, a evo sad došla i... Slušao sam pažljivo, ja imam tinejdžera kod kuće. Ajde sad stvarno, da se vratimo prvo na tu temu iz drugog ugla. Nisam stigao da slušam sve. Kako reaguješ na to, jesu li deca danas osjetljivija? Na postupke, na pristupe i kako znaš svoj položaj u školi i šta bi rekao na... Ja mislim da je ovo dobro, ovi pravilnici, krizne situacije, ove druge. Sad će neko da mi zameri, ali ja ne mislim da je škola vaspitno popravna ustanova. Zašto? Zato što mislim da je kuća vaspitna ustanova i da ukoliko kod kuće se ne bavite decom na način na koji je to neophodno, onda ne postoji niko u školi, kao što ne postoji niko ni u vojsci, jer vidim da je sada popularno da se priča o vraćanju vojnog roka kako bi mladići naučili da kockaju krevet i da ustaju na vreme, što je potpuna glupost. Mislim da to polazi od kuće i da, u stvari, ovo vreme brzo u kome živimo i borba za dah, za sve roditelje, negde ispuste svoje decu iz vida i onda kad ih ugledaju, onda se začude šta se desilo umeđu vremena. A zar nije onda dobro da, pošto ima porodicu kojima kod kuće nema adekvatne osobe da se bavi detetom, zar nije bolje da postoji drugi stepen? Ne, podržavam ja drugi stepen, nemam ja problem s tim, ali kažem, mislim da je nukleus osnova vaspitanja, kućno vaspitanje, dakle, roditelji pre svega su tu. Videli smo u maju da je dovoljno da u jednoj porodici ne funkcioniš u stvari kako treba i da to bude problem svih nas. Ovde je interesantno, mislim, mi smo... Nekako sad ne znam, nismo podeljeni na pola, ali društvo je u dobroj meri podeljeno, pa onda šta god se desi negde, onda optužujete najviši stepen političara koji su u državi. Ja mislim da taj slučaj, naravno, ima sudski epilog, tako da ne bi da se meša mnogo, ali treba potražiti prvo u osnovnom bazičnom vaspitanju. Ispalo je, mislim, da je to dete vođeno da radi stvari koje nisu za decu, a on da se isprojektovao preko tih nekih videoigrica, isprojektovao se kao da život može da vrati. I juče sam gledao baš neku seriju u kome deda objašnjava unuku da život može da se oduzme lako, ali ne može nikako da se vrati. I što je velika činjenica, bojim se da u ovoj situaciji nisam siguran da je taj dečak uopšte imao svest o tome šta je uradio i da li će ikad moći da spozna kolika je to tuga i šteta i... Užas. Kada je život koji ide napred i život koji može da se vrati u određenom vremenu u pitanju, šta kažeš na ovo što je sad toliko postavljeno kao pitanje za koje se interesujemo, a to jeste ta sablja koja se desila? Pa dobro, sada je tema dignuta u javnost zbog ove serije koje treba da se prikazuje. Ja moram da kažem da baš nemam nikakvo saznanje, osim da su... ljudi koji su pisali scenariju, navodno razgovarali sa velikim brojem policajaca, ali mislim da taj događaj kao takav koji je trajao od 12. marta do 22. aprila nije bio samo policijski, da je to bilo, da kažem, državni projekat u tom trenutku da se Srbija očisti od kriminala i mislim da ukoliko nisu razgovarali sa političarima koji su u to vreme bili uticajni, nekim delom sam i ja bio kao predsednik odbora za odbranu i bezbednost Skupštine Srbije, onda stvarno ne znam kako će to da izađe i jedno čekam da vidim, ali neću gledati epizodu po epizodu, nego ću čekati pa ću onda što kažu ove mladi binge-ovati, gledati se odjednom. A kada posmatrate sa ove pozicije danas, mislim, ipak ste bili na puno pozicija koje se tiču policije, bezbednosti, odbrane, kako vidite sablje? Jer vidite kao uspešno? Da, i to ću da vam obrazložim, mislim. I to mogu plastično da vam obrazložim kako niko do sad nije. Molim se. Znači, od 2003. godine do 2003. godine do ubistva Zorana Đinđića imali smo 7 ubistava koje su bila direktno ili indirektno povezane sa politikom. Dobro. Znači, od 2000. do 2003. Od 1997. do 2003. ja mislim da je bilo ukupno 20-ak ubistava. Od 2003. i od sablje mi više nemamo političkih ubistava. Nijedno.
Znači, 21 godinu u Srbiji u kojoj se politička ubistva uvrežila kao nešto što je, da kažem, domaći folklor, toga više nema. Zašto nema, ja sad mogu da navedem milion jedan razlog, ali očigledno je da je država pokazala da je jača od svih kriminalaca, da može da odreaguje, da može da to saseče u korenu. Nažalost, to nije bilo uspešno pre toga, ali eto, kažem, posle toga se to desilo tako da mislim da je ta akcija, u sve mane koje će neko reći, siguran sam da postoje ljudi koji su u tom trenutku nastradali možda ni krivi ni dužni, ali mislim da je to minorna šteta u odnosu na korist za građane, pre svega i državu koja je ta sablja kao takva donela. Neretko sam slušao u nekim kasnim vremenima da nam treba ponovo sablja, da je sablja u stvari ovaj... Da i puno ljudi bi rekao da je to jedan od najboljih perioda. Pa, to je meni... Kad su se ljudi osjećali bezbedno na ulici, kada su... Meni je taj period imali osjećaj pravde. Jedan od najtužnijih perioda u životu, pogotovo u profesionalnom životu. Ali je potaknut, da, potaknut nečim tragičnim. Pogotovo, što sam kažem, indirektno u tome učestvovao. To je jedna katastrofa, mislim, koja ne treba se dešava ni u jednoj zemlji, a najmanje u našoj. Kratak povratak u današnjicu. Sprečene su ubistva, nesumnjivo sljaga. Ali kako komentarišete ubistva koje su se dešavale, koje spadaju taj period, na primjer, Čiruvija, koje da danas nisu dobili sudski epilog? Dve hita, pa onda... Je li to remeti efekat sablje? Da li to otvara vrata nekim novim crnim vremenima? Sablja nije obuhvatila to ubistvo. Sablja je obuhvatila neka druga ubistva koja su bila kao što je Stambolić i... I tako dalje. Sada govorimo o dve stvari. Jedna su pravosudni, da kažem, organi i sudstvo. I ja moram da priznam da sam negdje jako razočaran način na koji je to završeno. Iako nisam bio učesnik, odnosno nisam ni informisan na način na koji su advokati i tako dalje, ali nekako mi se čini da su građani očekivali više pravde po tom pitanju i da ta pravda nije ugledala svetlost dana i to je velika nepravda. Ja ne znam ko je tu definitivno kriv, niti bi dao sebi za pravo da ja optužim bilo koga, ali posle 20, koliko je sada, 5 godina, stvarno u akciju u kojoj je učestvovala državna bezbednost, prosto je nevjerovatno da nismo došli do konačnog zaključka i do ne samo onih koji su izvršili, već i do onih koji su inspirisali i dali nalog da se to desi. Da. Ovdje je sad crossfire. Da, da, jeste, jeste. Vi se nalazite. Ovo što mi je interes, kada je sablja u pitanju, tu je očigledno pokazana odluka i snaga jedne države. U jednoj izuzetno važnoj situaciji za državu. Koja je lomila državu, mislim. Jeste, i ono što si rekao sada, da posle toga nije bilo političkih ubistava. Nekako, ono što je rekla Jelena je tačno da u tom nekom periodu bilo je ljudi koji su pogrešno ili koji nije bilo, ali više stotine ljudi je pohapšeno, oni koji su bili okosnica kriminalnog miljeja u Srbiji. Ja mislim čak više hiljada. Više hiljada. Znači, ono što mi pratimo, pa sad nešto ovde, ali lokalno su hapšeni ljudi, mislim, ono što je jako bilo interesantno, znam da je postojao call center u MUP-u, ljudi su masovno zvali da prijavljaju kriminal. Mislim da je to možda bio najveći korist u tom trenutku, da su ljudi se oslobodili da prijavljaju kriminalce, što je, bez čega je policijski posao i tužilački posao jako težak ukoliko nemate saznanja, već samo pretpostavke, a tada se dešavao da ljudi zovu da taj telefon ne mogu da dobiju, mislim, koliko su oni imali saznanja u razno raznim krivičnim delima koje se dešavala, pa čak i to, evo, pričali ste o školi, mislim, o ljudima koji su prodavali narkotike pored škole ili u školi i tako dalje, i to ono roditelje znaju, ali niko ne sme da prijavi, mislim. Da, gde su lokalni kriminalci i oni koji nam rade u glavi jači i od sistema. Ono što bi često... A nekako su van periskopa, nekako, kao da ih niko ne vidi, a u stvari ih svi vide, ali nikada... Mislim da su u sivoj zoni, svi ih vide, ali ne smemo da im se suprotstavimo. Ono što često pričamo danas, kada pričamo o kriminalnom miljeu, kažemo, uf, to je jače od države. Ova država je tada pokazala da je jače od kriminalnih miljeja. Kako vidiš onda nasledđe cele te akcije, ako kažeš da je dosta urađeno, nikada nije bilo sigurnije, mnoge veze su pokidane, mnogo nekih lanaca je uklonjeno, kako nije... Ja mislim da građani, i za vas isto, ne treba da budu da idealizuju situaciju. Ne, apsolutno. Znači, sablja jeste... Postoji bolje i gore. Ona jeste u jednom trenutku stvarno učinila maksimum, ali pitanje kriminala je, to je kao onaj crtani film Mačka i miš, mislim, i to niko nije iskorenio. Dakle, kriminal postoji u svim zemljama sveta, možete samo recimo kao u Emiratima da zabranite da postoje u medijima crna hronika i onda kažete nemamo kriminala.
iako znamo da postoji, ali vi kažete nema ga na medijima i onda ako neko čuje nešto, mislim, to je lokalno, ali ga ne promovišete na način na koji se to radi kod nas, nekada stvarno tendenciozno i van svakog ukusa i van svakog, kažem, pristojnosti. Ali, pa mislim da kad je ta grupa razbijena i sjaset nekih drugih u to vreme, kasnije ova grupa koja su bili navijači Partizana sa Belivukom i tako dalje, da su tu napravljeni veliki koraci, ali tad se otvori jedna praznina i onda u tu prazninu prije ili kasnije kao sistem spojnih sudova, neko se tu preliva i onda zauzima pozicije. U ovom sistemu spojnih sudova, hoću da te pitam samo na osnovu nasljeđa, ima se utisak da tada, koliko to god nije bilo idealno, da su se neki sistemi ili spojni sudovi rastavili, nešto smo rešili. U tom trenutku, ono što imamo ideju sada kao obični građani, ja sam juče gledao neki reel, neke urbanističke mafije, pa sam gledao ima neki reel koji hoće da dobiju pravo na neku zemlju, ili sam gledao reel nekih nasilnika u saobraćaju, ili sam gledao neki reel utrivača. Pa to možda gledaš ceo dan. Ne, dobro, ali gledam ceo dan. Gde smo to raskinuli sa tom idejom da trebamo da živimo na tom nasleđu, da smo nešto nekad uradili, pa sad se vozimo na tom? Pa vodila se kampanja, da se ne lažemo. Znači, zato mi je interesantna ta serija na koji način su to prikazali. Znači, ako se setite, znači, jedan deo političkog establishmenta u Srbiji je vodio izuzetno negativnu kampanju prema Savlji. Od samog starta, mislim, pošto su oni možda ne bili direktno politički inspiratori sa toga što se desilo, ali su njihovim političkim doprinosom napravili atmosferu u kojoj je stvarno to vreme. Ja pričam o lukavicama ili neću da apostrofiraš koje bio zato? Ne mogu sad da imenujem, jer ja neću da radim to bez dokaza. Dobro. Ali znači pravljena atmosfera kao da je Zoran bio član neke mafije, mislim, i onda je on u nekom kaubojskom obračunu, mislim, pogođen pre nego što je on povukao pištolj, mislim, potpuno apsurdno. I onda na osnovu toga vi uvek imate, da kažem, neku vrstu problema i naše društvo je takvo da mi ne možemo da se usaglasimo čak i oko nečega što su onako, da kažem, strateški interesi naše zemlje, ajde da se svađamo oko razne druge stvari, ako kažemo da je ovo bezbednost, ova priča oko dece u školi ili već tinejdžera i tako dalje, je strateški interes svakog građanina ove zemlje, ajde oko toga da pokušamo da se usaglasimo i da tu napravimo da ne postoji politička pozicija i opozicija, već da kažemo to je svima interes. Možemo da se svađamo oko, ne znam, načina na koji se sprovodi, ne znam, spoljna politika, ekonomska politika, energetska politika i tako dalje, ali ovo ne bi smelo da bude mesto na kome će neko da isteruje svoj, da kažem, inat u odnosu na neku drugu političku opciju, samo da bi naštetio toj političkoj opciji, a naštećuje praktično bezbednosti svih građana. Bez obzira na političke opcije. I to nas u ovom trenutku... One su vrlo utjecane. I to nas u ovom trenutku ne interesuje. Hoću da bih kao običan građanin. Ali Boško, ne možeš tako da gledaš. Ne, ali ti mi kaže kako treba da gledam. Hoću samo da ti kao običan građanin. Gde je moj nivo bezbednosti ovog trenutka? U kakvom društvu živim? Kako bi ga... Ne, ja mislim da mi... Ja tu nemam dilemu. Ja mislim da mi živimo u dosta bezbednom društvu, bez obzira na ovo što imamo priliku da čitamo i što se dešava. Nekad više, nekad manje, ali sama činjenica recimo da su dva kluba iz Izraela izabrala da igraju košarku u Beoradu, da budu domaćini svojim utakmicama Euroligi u Beoradu, to nema šanse da bi izraelske službe dozvolile ukoliko Beorad nije bezbedan grad. I pričaš i kao o meni i kao individualnom stvorenju i biću ovdje, mojim ljudskim pravima, građanskim pravima, i o tome pričaš. Ali tu je važno sad je važno da građanska prava su jedna stvar, a kriminal i problem je druga. Znači, ukoliko... Pravo da hoću da mi ostane moja zemlja, neću da je prodam. A ne, to je druga stvar. A ne, to je... Eto, sve su to moja prava. Ok, to znam sad, ako je to neka ekspropriacija, ne znam konkretno na šta misliš. Ali, kada govorite o bezbednosti, onda uvek treba nekako da se uzme neka nulta vrednost. Sa čime se upoređujemo? Znači, sa kim, sa kojim se mi gradovima i zemljama širom svijeta upoređujemo, pa onda kažemo gde smo mi. Jer ovako možemo da kažemo da smo nebezbedni, jer ne znam, prekjuče se desilo neko je nekog izbao nožem, neko je upucao nekog kriminalca. Znači, ali to se dešava. Ali ako uzmemo da se to dešava... Znači, u tom svetu koji se opredeli za takav vrstu života, to je pitanje samo trenutka da li će završiti u zatvoru ili će ga neko upucati kao što je, mislim, da je bilo u Zemunu pre nekoliko dana. A kako vi objašnjavate, 21 godina je prošlo od ubistva Zorana Đinđića? Da, 22. već. 22. Pa 21. godišnjice. 21. godina, da. Puno je ljudi još uvek u političkim strukturama vlasti koji su i tada bili deo establishmenta i govorili neke potpuno druge stvari.
A danas je, sad, da li je uopšte, jer smo se mi to kao suštinski izmenili, jesu li se oni suštinski izmenili, jer način na koji se danas govori o Zoranu Đinđiću... Da vam skratim priču. Ti ljudi koji su u to vreme bili, da kažem, u nekim pozicijama... I kažem li je to dobro ili loše što je sad to tako? Ja mislim da svoje nisu pitali ništa tada. Znači, Ivica Dačić se tada nije pitao ništa. Vučić je bio ministar za informisanje po pitanju policijskih poslova i tako da je nije smitu ništa. Znači, mi sad možemo to da stavljamo i da tovarimo i nije problem, ali ja vam kažem kako to funkcioniše. Znači, kao što znam da se nijedan ministar u vladi Srbije ne pita ufalo ništa za ministarstvo obrane, se ministar obrane, tako da znam da se niko ne pita za bezbednost, se ministra policije, eventualno Saveta za nacionalnu bezbednost, gde sedi nekoliko ministara. Hoću da kažem da je to vreme i taj period, ja mislim da je završen sa tom garniturom koja je tada bila i odlučivala. Ta garnitura je vrh SPS-a, vrh JUL-a. Oni su bili ti koji su vodili i policiju i državnu bezbednost i to je ono što je bio karcinom našeg društva u to vreme. Da li još uvek, ja ne mislim da jeste, da li postoje problemi, pa verovatno postoje kao i masa drugih zemalja koji moraju da se rešavaju, ali to je sad stvar koja je sistemska. Mi uglavnom probleme rešavamo ad hoc kad nastanu, a ne sistemski. Misliš da smo raskinuli veze tih tajnih službi i ovih tajnih službi danas? Ne mislim da postoji taj neki duboki koren te neke takozvane UDBE, da postoji ljudi koji dan danas negde maštaju o nekim ranim vremenima kada je moglo bez ikakvog zakonskog osnova da rade što im padne na pamet. Mislim da takvi ljudi postoje još uvek, ali to će vremenom da iščili, moralo biti iščilirano. I to je nešto što je... I kada gledaš sad te rilove, ja eto ovih dana sam i ja sticam oko okolnosti gledao, ne zbog ove emisije, nego kako ne znam, u Americi policajci hapse pogrešne ljude, neke koje su agenti FBI-a ili nekih ove federalnih službi, i onda im se izvinjavaju, mislim, da su napravili grešku. Da, ne znam, ja sam pričao ovim našim. Ja sam pričao ovim našim, to me se više tiče i to me nekako stavlja u red onih koji kažu, ja se slažem da određene utakmice mogu da se odigraju ovde kad svi usredsredimo svoju pažnju, mi smo tu da obezbedimo ovo i prilično bezbedno u tom smislu. Kao svakodnevni građani imam primedbe na neke situacije i na svoje lična prava. Znači, ovo što si pomenuo oko zemljišta, to nije čak stvar bezbednosti, to je nešto drugo. Ja stvarno ne znam, ako misliš na ovom Beogradu, mislio sam na uopšte. Pa ne, ako neko ti na zemlju, mislim, nezakonito, nema dilemu da je kriminal, mislim, to... Jedan kroz jedan kriminal nije tema. Mislim, ovo sada što dešava na Beogradu, stvarno, ne znam ko je odlučio, šta je odlučio, zašto hoće da zidaju zgradu, mislim, zašto ne pretvori u park, nemam... Ja na ovaj Beograd idem retko, tako da nemam neki posebno... A šta onda jeste bezbednostna tema broj 1 trenutno ovde i danas? Pa bezbednost je, znači, da vidite koliko imate krivičnih dela jednih, drugih, treći, procenat, mislim, to sve postoji, sad ja nisam, imao sam možda kući čak i neki izveštaj, ali nisam ovoga potražio. U kojem je taksativno nabrojeno koliko razbojničkih dela ovih, koliko krađa, koliko ovoga, i onda vi to možete statistički da pratite, a možete da upoređujete sa drugim zemljama, pa da vidite na kom ste mestu, koliko ima ubistava, koliko ima takozvanih tih mafijaških ubistava, koliko ima ubistava iz raznoraznih razloga. Mislim, ono što je strašno, o čemu se danas i ne priča, to je taj femicid, gde je onako, to je jedan domaći folklor da se žena bije. A i da se ubije, mislim, kada onako... I ubije, 28 puta godišnje. Pa možda i više, da. Dosadi žena, da kao da je šta ubijem je. Znam što ćeš da kažeš na ovo što se desi. Mislim da se oko toga, recimo, ljudi ne bave. Mislim, to je 20... Pa kako mi se bavimo? Ali generalno, znači, ovo je tragedija u školi što se desilo. Mislite zakonodavno? Ne zakonodavno, mislim da uopšte u javnosti to nije toliko prisutan problem. Jer nekako ono kao, pa šta da radimo, to je u svoja četiri zida, pa sad u ta tvoja četiri zida, ako puštaš muziku, ja ti prijavim policiji, ali ako biješ ženu, onda kažem, pa nešto je zgrešila, pa to će nešto drugo da traje, da, to će samo 5 minuta da prebije, pa će da učet... To znaš šta je ona uradila. Da, to je katastrofa, mislim. Evo, i jutro smo se razim sa... Mislim, nasilnike ne podnosim, pa onda imam posebno emocije. Ne, meni je mnogo drago što ste to pomenuli. A mislim, da. Inače ne podnosim one koji se žaljaju nad slabima od sebe, to mi je... To je prvi znak patologije, deca koja se iživljavaju. A patologija, reći ću vam, da. Sticam okolnosti kad sam dolazio kume, moj pozvao oko nekoga, pa sad pričam s njim, svoj vremenu, knjez Mihalova i čovjek neki tuku ženu. Ja sam skočio da je branim. Ta žena skočila na mene, šta se ja mešam. Napravi se skandal, ceo skandal kao šta se ti mešaš u našoj tu, ako on čovjek bije ženu na sred kad Mihalova. Srećno naišla dva policajca patrola, pa se on jasno predu i rekao, mislim,
ispadoh ja na kraju kriv što branim ženu koju sam prvi put izgledao. A jel bi se skočili opet? Bi, naravno, da. Pošto mnogi nađu izgovor o tome. Ja sam pozvao, oni su se pomirili, neću više da zovem kod da to ne važno. Ne smijem da vam pričam gde sam iskakao iz kola i umešavao se u neke tuče. Nikad nisam trebao. Dobro, se može, vi ste krupni, lako je. Pa, da, ali ja kažem, ne podnosim nasilnike s bilo koje strane, mislim, da li su vlast, opozicija, da li su na ulici, ovi, oni ne podnosim generalno mi to strašno ne vidim. Onda ti je pritisak podignut ovih dana na... Pa, pritisak mi je često podignut. Jel imaš utisak da se menjamo? To me više interesuje. Pa, mislim da je, sad je to pitanje da se menjamo. Ja mislim da se skoro pa ništa nije promenilo. Mislim, osim u tim nekim prelaznim periodima kada je malo bilo bolje. To je neki točak koji se kreće u nekom lošem pravcu. Taj porast nacionalizma i tog odnosa, mislim, prema drugim nacijama, komšijama i tako dalje, mislim da je lošije nego što je bio ranije. To neko, taj neko prikazivanje svoje snage u grupi i tako dalje, to je nešto što je jako loše. Nerazumevanje šta je komšija, šta je sused, šta su države oko nas, šta treba da budu, mislim, šta su ljudi koji žive tu sa nama u istoj zgradi, a nisu iste nacionalnosti. To je nešto što me onako užasava i mislim da je to onako dosta, dosta loše. I s druge strane, ja sam, mislim, meni je to mnogo žao. Ja sam navijač Zvezde, ali mi je mnogo žao kada vidim da na utakmicama, kad je domaćin Zvezda, nema navijača Partizana, kad je obrnuto, prosto mi je nevjerovatno da se to podignu na taj nivo, da neko ugasi svetlo u sali, sad u Nišu bio sam na utakmici, oni bi se vjerojatno poubijali, mislim. Meni to nije jasno. Hoćeš da nam prokomentarišeš ovo posljednje dešavanja u svetu sporta kada jedni kažu vi ste državni projekat, mi nismo državni projekat. Ne, to neću. To stvarno nek se rešavaju, mislim. Ja pravo da vam kažem, ja idem gledam utakmicu, završim utakmice i više me to ne zanima. Ko je tu, šta, kome. Imam neke svoje komentare sa drugarima koji su Partizanovci, pa kad oni mene, kad ja njih, ali to ne mislim da je to za javnosti. To mi tu ko kome, dobro. Pa zna, ali to je onako drugarski, mislim. Nikada nije to, mislim, znam ljude, pre neki dana se pobiše za Zvezdu i Partizan. Da. Mislim, ovi to ozbiljni ljudi, ne govorimo o ljudima, o ovim huliganima, ozbiljni ljudi, mislim, onako, posljedio što se i da se pobio oko prosto... A Kosovo, hoćete li to da nam prokomentarišete? Pa, Kosovo je ozbiljna tema, samo sekund, to je ozbiljna tema, to je stvarno problem koji se vuče, da kažem, neko će reći 20-30 godina, vuče se stotinu godina, mislim, taj problem da se ne lažemo. A ima li rešenje? Rešenje, kao ono čekajući Godoa. Jedni smatruju da su rešili, drugi misle da nisu rešili. Ono što je problem, što je to nama ozbiljan, to više nije kamen u cipeli, to je omča oko vrata koja nas drži u nekoj hibernaciji iz koje, ukoliko ne izađemo, kao društvo ćemo propadati. A kako da ste vi sad na poziciji ministra odbrane? Nemam ja mislim da to niko, ministar odbrane pogotovo ne smije da se meša u to pitanje, jer je to vrlo osjetljivo. Ukoliko se ministar odbrane i vojska meša, onda se podiže na neki drugi nivo koji pali alarme u celoj Evropi i u NATO i ne znam i u Moskvi i tako dalje. Mislim da se to puškom ne može da se reši. Dobro. S druge strane, za one koji kažu da je to otišlo, ajde da kažem, imam razumevanja zašto tako misle, jer to je praktično Milošević potpisao kapitulaciju na Kosovu, ali imamo pregovore, mislim, a u tim pregovorima, znači, treba nešto... Koji ne idu baš? Okej, ne idu zato što Kurtiju nije interes da idu. Kurti ima svoju agendu koju on polako pakuje i sada je, mislim, pod velikim pritiskom Zapada je Kurti ovih dana, ali on ima... Kaže, predsjednica takozvanog Kosova, Miljosa Osmani, rekla je da je nezavisnost njihovo istorijsko dostignuće, Kurti da je Kosovo država koja neguje demokratske vrednosti. 100%. A sa druge strane, kod Evrope i Ujedinjenih nacija, kažu da to nije Kosovo kome su se nadali. Je li to činjenično stanje? Nema nikakve dileme. U ovom trenutku, ja govorim to od prvoga dana, ja sam prosto bio iznenađen kako neki ljudi koji smatruju sebe demokratama su danom dolaska Kurtija u poziciju premijera Kosova pomislili da je on neki demokrata koji će da tamo ispoštuje ljudska prava svih koji žive na Kosovu, što se nije desilo. Znači, on čovjek ima svoju agendu koja je, ja mislim, svima jasna. Znači, od onoga što je zapisano u programu njegovog samoopredeljenja, to je Velika Albanija, do toga da želi da on bude lider te neke Velike Albanije, tako zato i u sukobu sa Tiranom, odnosno sa Edi Ramom, i svih ovih dešavanja koje su međutim dešavaju, gde on želi da napravi onako puzajuće iseljavanje Srba sa Kosova, da napravi atmosferu u kojoj oni ne mogu da žive
da kažem, pre svega bezbedno, pričali smo o tome, ako ne možete živjeti bezbedno i ako se plaši da će vaše dete, ako ponese badnjak da ga neko upuca, onda razmišljate kako da se pomerite. Ali ne samo i to, ako pomislite da u svakodnevnom životu niste sigurni ni na ulici, da ne možete da ostvarite svoje ljudska prava i tako dalje. Evo, ovo morate pitanje, znam da je pitanje bez, mislim, ne znam da li je besmisleno, ali mislim da niko na njega, ali ti si ipak isti. Jel misliš da imamo bilo kakve alate ovoga trenutka da život našim ljudima dole učinimo bezbednijim i sigurnijim? Pa mi, kao mi, sami, teško da imamo alate da učinimo život bezbednijim, ali ukoliko se opredelimo i stvorimo saveznike koji su moćni, mislim da to može da se upristoji u meri da to u nekom vremenu bude normalno. I ono što je, ja govorim sve neka moja, da kažem, politička filozofija, pošto Srbija kao takva u ovom svetu nije nešto važna. Mm-hmm. Koliko god nama bila najvažnija, ona nije nešto važna. Mm-hmm. Ja kažem, moramo da budemo pametni, da nađemo način kako da budemo važni nekome ko je važan. E što si sad? Pa to je... Ali bili smo važni. To je pitanje svih pitanja. Da. Kako da nađemo način da budemo važni nekome ko je nama. Ali do Banjske je bilo bolje. Tu je samo pitanje da li smo pametni. Znači, ima oni koji su zainteresovani. To je kao... Znaš kako u srednjoj školi onaj neki najmlađi znamo, on ima druga koji je najveći. I taj njegov drug njega brani, mislim, i ovaj mali je svestan da mu taj drug znači i on se druži s njim. Moj sin je bio najveći i imao je takvih znači kudara. Znači da smo ti ja u školi, ja bih gledao da se ovo bude dobro. Ali šta znači biti pametan? Krenuti sa jednom od jačih ili jednim od troje najjačih ili pa ja zastupam, neku... Ja zastupam tezu, treba da vidimo prvo ne samo ko je najjači. Ne vidimo ko najbolje živi, mislim, gde se mi selimo, mislim, gde su naši mladi, odakle imamo pozive na Skype-u i na, ne znam, FaceTime-u. Gde nam je kultura, mislim, je u Aziji, je u Africi, je u Zapadnoj Evropi, je u Americi. Ako hoćete gde imamo, ja sam to u nekim predavanjima čak sa mlađim studentima postavljao pitanje mimo Republike Srpske i Srbije, gde ima Srbija najveći broj, odnosno Srpska pravoslavna crkva, najveći broj crkava i manastira. Gde ima... Pa u Americi, da. Zašto u Americi, mislim? Zašto nema u Rusiji, Kini, zemljama BRICS-a? Rado Srbije nide preko okeana. Zašto nema u zemljama BRICS-a i tako dalje. Dakle, ja tu nemam nikakvu dilemu. I mislim da mi treba da budemo u društvu, pre svega ekonomski najmoćnijih zemalja koje uvažavaju ljudska prava i koje bi Srbiju gledale kao partnera, a u nekom trenutku i kao saveznika. Sve drugo, mislim da je nastavak naše jedne, onako, tihog propadanja u kome... Mi možemo nešto da napredujemo, ali oni napreduju mnogo brže i onda smo mi opet u problemu. Mislim da ima šanse kada prema što ćemo kamen spotiti. Ako smo mi, pa to se uklapa sa onim pričom od malo pre... Da, NATO bombardovanje je jako interesantna stvar. Jer to je kamen spoticanja, najveći... Ja ne mislim da je to kamen spoticanja, mislim da je to podignuto na taj nivo, ali ja ovo da vas pitam. Znači, Nemci su 1955. godine ušli u NATO. Da li mislite da oni nisu imali kamen spoticanja i sa Britancima, i s Francuzima, i s Amerikancima, i sa svim zemljama s kome su ratovali iz NATO-a. Evo, da vam odgovorim pitanje. Da li mislite da mi ikada možemo biti mentalni sklop Nemaca? E, to je problem. Mi možemo da budemo mentalni sklop Nemaca kad živimo u Nemačkoj. A ne živimo? A onda kad se ratimo iz Nemačke, hejtujemo tu Nemačku. Ili čak često na Twitteru uhvatim tako neke koji se javljaju, ne znam, iz Amerike, iz Kanade i tako dalje i pišu o užasnim stvarima koje se dešavaju, mislim, ne znam, u Americi, Kanadi, Evropskoj uniji, ali ne pada na pamet da napuste te zemlje, da se vrate kući, pošto znaju da su to zemlje u kojima smo našli svoj život, blagostanje, u kojima žive njihova deca. Znači, mi samo treba da budemo dovoljno pametni i da pogledamo malo šta se dešavalo u istoriji. Mislim, mi smo... Dobro, ima raznih primjera. Ima raznih dilema, ali sad neću da izvadim jedan po jedan. Da, evo, neću ni ja, ali nećemo da odemo daleko u istoriju. Evo, hoću to samo, ljudi sada kada razmišljaju kod kuće i sada, ja znam šta ćeš ti da kažeš na osnovu, i slažem se u potpunosti, na osnovu onog slučaja koji se desio u Rusiji po pitanju njihovog političkog zatvornika i kako je sad to Putin, Navalni, Hoću odmah da prebacim na tezu koju... Assange. Da. Ako jedan nije isto, apsolutno nije isto, ali i situacije da kažem, ovo je demokratija, ovo nije demokratija, ovo je teror, zašto se Assange ovo dešava, danas počinje ponovno, i njegova žena kao i žena Navalnija kaže... Znači, imate svest, vašu svest, evo, znači, vi ste novinari, i sad vam neko otvori ovde dokumenta na kojima piše strogo poverljivo, državna tajna, i čijem objavljivanje može da postrada hiljade ljudi. Recimo, ja vam recimo dostavim spisak saradnika
u 20 godina koalicijonih snaga koje su u Afganistanu, svih u tih 20 godina, znači to su sad neki ljudi koji imaju 30-35 godina, i vi uvatite i to sve objavite. I onda ih ovi tamo kamenuju. I vi mislite da ste vi novinar koji je objavio nešto pametno. Imali ste kao hrabrost. Stvarno, to je hrabrost. Znači ono što je nešto nacionalna bezbednost kada je u pitanju, to je nešto što se ne objavljuje. Zašto se ne objavljuje? Pa jedna je stvar kriminal. Jedna je stvar ovi što kažu, ne znam, ovi zviždači što objavljuju da se desilo ovo, da neko zloupotrebi ono i tako dalje. Ali postoji niz dokumenata koji jednostavno nisu dostupni javnosti za toga što se štiti nečija bezbednost. I pojedinačna. Znači, kao što si me malo prepitao. Znači, ako ti to radiš, izvini, molim ti, ti si svesno ne doveo u rizik, nego te ljude stavio da ih kamenuju. I kako možeš to da radiš? Mislim, a Navaljni, to je potpuno druga priča. Navaljni čovjek, političar, 27% dobio u Moskvi. Znači, on je opozicionar. Ono što je, mislim, jako interesantno ovih dana, čitam i ja isto što čitate i vi, pa kažu, to je, ne znam, zapadne službe su gubile. Dobro, ajde, uzmemo teoretski da je to. I onda kaže, šef zatvorskih ustanova u Rusiji je dobio nagradu. Juče je dobio neki orden. Znači, njemu ubiju u zatvoru. Znači, ono, visok prioritet obezbeđenja treba da bude za tog čoveka, nekomu ga ubije, a on dobije orden. Ima neke logike u tome? Nešto mi tu nema... Meni bi i u ovom prvom slučaju ja potražio još neke tu, iako se slažem da su ugroženi, ali mislim... Nema što se slažeš, kako ti kažem. Ali zašto ga Amerika do sad nije dobila, ako se čist? Zašto ga onda Britanci ne daju? Zašto ga Australijanci traže da ga oslobode? Znači da nešto ipak u tim papirima... Mislim da sad tu ima veliki pritisak javnosti. Znači sad javnost hoće sve da zna, ali javnost nema odgovornost za život. Znači ja sam svojevremeno, mi smo... poslali svojevremeno iz Ministarstva odbrane dokument u Skupštinu Srbije koji se tiče odbrane naše države i koji je strogo poverljiv. Verujući da tamo sedi 250 poslanika koji su svesni da kad dobijete nešto što je po pitanju nacionalne bezbednosti naše države, to ne puštate u medije. I neko pametan se našao i dao je to novinarki koja je to posle objavila. Kažu neki... I onda kada je tužila što pokrenulo postupak, onda su mene napali da sam ja... nešto bi odgovoran. Imate li vi ideju što sam ja se mogu da pokupim i da ja budem ono na Assange, mislim, i da ja to puštam onako na štetu građana Srbije. Mi smo neke stvari, evo sad, kažu iz režije, pogledaj na sate, žuriš, ali dobro, samo ko će ti kažem, jel misliš da bi ipak sa nekom racionalizacijom tih podataka i puštenjem nekih podataka u javnost neke stvari ipak bile rešene, neke stvari ne bi ostale tajne i o neke stvari se ne bi saplitali? Ali opet kažem, jedna stvar je kriminal, korupcija, mafija, sve je to jedna priča. Dobro. Ali ovo nema veze s tim. Dobro. Znači, ne pričamo ovo što dve iste priče, ovo su potpuno... Znači, ovo što radi Navaljni, konkretno Putinu, što je radio... Ne izjednačavamo, samo pričamo o tome... Ne možete izjednačavamo, apsolutno. Navaljni nikome nije stavio omču oko vrata. Znači, to je kao sad, ako ste pratili juče ili prekjuče ubijen pilot koji je prebegao iz Rusije, prebegao u Ukrajinu, ubijen je u Španiji. E sad zamislite da neki novinar to objavio, kao dobio sam informaciju, objavio da se on tamo nalazi sa porodicom, da se pod tim imenom živio na toj adresi. I nekog ubije. I čekajte, mislim, ko je odgovoran? Pa kao niko, jer je novinar dobio tu informaciju. Pa ne, vaš posao nije da tu vrstu informacije pustite u javnost, zato i postoji onaj pečat. Ste odgovorni ako to vidite i dođete u posjed toga, niste ovlašćeni da ga posjedujete, a ne samo da ga pustite. Da, jesi više to... I on je korišćen, znači Assange je korišćen kao korisni idiot i na izborima 2016. godine u Americi, kad je puštao informacije koje je dobio preko ruske službe, što je dokazano. Dobro, postoji neke informacije koje su se ticale i nas, od kojih smo saznali šta ko misli i o nama. Pa i to isto je pitanje sada, dobro, saznali šta ko misli o nama i saznali šta smo mi pričali s njima. I to je isto onda pitanje, a zašto onda imamo državu? Što će nam država, mislim? Hajde da pričamo ovako na televiziji, ono, kao izađemo i razgovaramo i koga briga. A zašto onda imamo i porodicu, mislim? Zašto i porodicu ima svoje tajne, mislim? Pa hajde da otvorimo sve, da stavimo kamere u kući, mislim. Kad se radi o ličnoj, znači, privatnosti, svi smo osjetljivi. Dobro, dobro. Ali kada ugrožavate tuđu, je to sistemski, znači uzmete nečije podatke pa ih objavljujete, onda kao to je simpatično. Kako simpatično? Nije simpatično i to. Ja se slažem samo oko ovih detalja koje su nekome radili o glavi, a koji su objavljeni da je neko činio i ne ugrozio mnogi živote. Nije ugrozio, ljudi su ubijeni. Znači ljudi su u Afganistanu ubijeni po tom spisku. Da. I sad to kao, šta sad, ja sam to objavio, pa nek se oni nek se sakriju. Pa stvarno. A sljedeći put pričamo samo na ovu temu.
Samo na ovu temu. Možda ću jedan dan dođem ovdje i pričamo ceo dan na sve teme. Ceo dan na sve teme. Termos kafe i lepo daćemo u botelju. Imate dobro kafe. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Na razgovoru, pa se vidimo. Vidimo se... Da ti kažem, posle ovako teških tema, samo Eurovizija dolazi u opciju. Julie, izvoli. Julie? Da. Znaš, ja sam stopao siguran da nikad nisi gledao Euroviziju. A čekaj, moram da ti kažem. Upoznao sam je lično. Evo, samo jedna anegdota. Tamo neke 86-7. Mi smo kao klinci išli u Smokovec, u Slovačku, na skijanje. I ovo je bila neka tamo poslastičarnica i za 100 maraka se dobilo 1400 kruna. Je li to dobro bilo? Slušaj. Slušaj, čuti. Jukebox koji je bio češki ceo, češko-slovački u to vreme, i imao je Julie. I mi klinici načukamo jedno 50 kruna za Julie i krene Julie na češkom. I Julie na češkom je svirala ceo dan i cijelo večer. Znači, niko nije uzao da izvuče iz struje Julie, tako da ovaj... Jel ta Julie na češkom ličila na Shakin Stevensonu Oh, Julie i na ovu Danielovu Julie? Na Danielovu, Ovo nije Daniel, ovo je pesma Danielove mame. Stvarno? Da, upravo danas sam saznala da Daniel da je bio žensko, zvao bi se Julie. A ne, ne, bukvalno sve po toj pesmi. I onda se rodio dečko i njegova mama je rekla da će biti pevač. Zbog ove pesmi i ovog pevača. Posveti pesmu mami, iako mama to ne. Hvala ti puno, znam da kad ćeš u grad. Je li bitan sastanak? Nije sastanak, nego mami nešto moram da završim. Evo i on mami, sve oko mami. Ne, ne, ovo ti je ona priča, idem tetki po lek. Znaš, kad je društvo dosadno, pa hoće, šalim se, neće. Samo se, možeš dođi. Evo, propušteni pozivi, šta piše? Da. Mama dva puta već. Tu smo. Hvala, prijatno. Za sve mame, doviđenja.